ja ništa, ovo je tako već, ja ću reći, ovaj, igrajte do zadnjeg minuta, to niko ne spori, to je i vaša obaveza, pošto ste toliko obećali prije 4 godine, a ništa niste ispunili, manje više. Ali ovo što ste sad malo pre izneli, to je suština svega onog kredita. Vi ste rekli da tek u septembru možda te Republička skupština da ratifikuje ovo. Onda zašto mi sad moramo? I sad kažete, ako mi ne usvojimo, onda će banka otkazati. Kako će otkazati kad još treba još 6 mjeseci da se realizuje? Znači, jedno pričate jednu stvar, a sad kažete, o, to mora ovo. Pa ne mora. Možemo slobodno sačekati. Ako je Makova sedmica čekao ovaj 20, 30, 50 godina, na Makovoj sedmici 90% građana nema gradski vodovod. I ništa niste preduzeli, ni sad planom ništa nije predvidjeno da će se raditi. To što će se izgraditi kolektor 7, to je tačno da treba. Ali sračunajte koliko treba, znači mi dok vratimo kredit, do 2024. Pa onda nakon toga ćemo početi realizujemo sekundarne vodovode. Jer neće ovo koji par. Vama možda to nije bitno, a nama je bitno. Na Makovoj sednici treba vodovod u radu. Ne puno, možda cirka 40 km. I da domaćinstva 80% dobiju vodu. A sad, vi tvrdite da ako danas ne potpišemo i ako danas ne izađe u novinama da je Saša Vučinić potpisao ugovor, onda će propast ugovor. Pa nemojte. Hvala. Gradonačelnik, dođite. Ja vam se više neće obraćati, da ću se oči vas pomenuti, pa vi posle možete izaći još jednog kaže što god želite. Dvije ili dva puta ne. Dakle, prvo je osnovno, poslušajte dobro što sam pričao, ovo je kredit između ostalog iz kojeg će se finansirati izgradnje vodozahvata 2 i prstena i bio sam i u Đeri Perenska i u Cegedinskoj ulici, znam kako je vodo, bio sam kako je pritisku. Ovaj kredit će to rešiti. S druge strane, ono što je možda direktorica propustila, jer ja nisam stigao istotno uvod izlaganje, postoji jasne obaveze i dinamični plan, kako i na koji način i koje godine će i vodovod da ulaže u sekundarnu mrežu. Zato je grad preuzeo da financira prvi 6 godina taj kredit, da bi vodovod između ostalo sva slobodna sredstva koja ostvari mogla da usmeri u razvoj sekundarnih kanalizacione i vodovodne mreže. I između ostalo, to sam zaboravio malo pre da spomenem, mislim da ćemo ovim postići jednu pravdu kada je u pitanju svaki konzument vode iz vodovoda, jer je danas tu dvojak kriterij, jedni piju vodu koja je apsolutno dobro tretirana u fabrici vode, drugi piju vodu koja je tretirana na drugi način iz bunara. Kada ovo uradimo, kada obezbedimo realizaciju vodozahvata 2, imat ćemo jednu vrstu pravde da svi u gradu piju vodu istog kvaliteta.